Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Pozdrav iz Sibira, samo kamioni, auto, ja. Ne postoje granice, šta čovjek može da uradi. To kaže čovjek koji je obišao pola sveta, biciklom i peške. Sad je uspon. Čim je prvi put osvojio ono što je zamislio, moram da trči malo. Onda sam rekao, ovo je moj život. Biciklom preko tri kontinenta, a najdalje do Pekinga. To je moja najveća biciklistička ljubav. Nije njemu problem da ide i peške. Teo sam malo da usporim, jer rešao sam da hodam. Peške do Hilandara, a kasnije do Atine. Nikog živog nisam sreo. A najekstremnije do sada, preko zamrznutog Bajkalskog jezera u Rusiji. I dalje sam tu pored ove leve obale, a ovu desnu više i ne vidim. Ovom čovjeku ništa nije teško. Danas ravno 12 sati hoda. Jeste jak i zdrav, ali njega pokreće volja. Čvrsta i jaka kao zemlja. Sada mi kažete imaš pola sata da se spakuješ da idemo, bio bi spreman. Snaga sama za sebe ne znači mnogo. Snaga kratko traje. Izdržljivost je mnogo jača osobina, a ona se trenira voljom. Konkretno ovog čovjeka volja nosi preko planina, pustinja, snega i leda. Ivan Mladenović putuje na najteži način, biciklom ili peške. Na putovanjima ostaje mjesecima. Svoj dom nosi ili na biciklu, na kolicima ili na sankama koje vuče za sobom. Pola sveta je tako obišao. Ove godine odlučio je da prepešači jezero Bajkal u Sibiru. Preći će jezero po dužini od najjužnije do najsevernije tačke, a to bi trebalo da bude 650 km. Najveća širina jezera je 80 km. Zimi, to je ledena pustinja. Što je namerio, to je ostvario. 1. marta Ivan se našao na zamrznutoj ledenoj ploči. Pa 2018. godine sam ja već bio ovo na Bajkalu, na putu za Peking, samo sa kontra strane obale. Tu sam se kupao dva dana kampovo i tako mi je ono, bilo jako hladno tada već voda, ali to njima nije problem zato što oni žive tu i ja sam maksimalno minut bio u vodi, oni su se kupali po ceo dan. Morao sam jaknu da na plaži sam nosio jedini jaknu, bilo mi hladno. I tada mi je ono, kako bi to izgledalo kad bi preko leda se prešlo. I tako mi je ostalo u glavi i onda zadnje dve godine sam sve više me vuklo. Daj da probam nešto. Ja u životu nisam bio duže od... Mislim, radio sam ja u hladnjači zbog toga, ali na minus 20, ali tu nema vetra, nema ništa. I ti kad se dobro obučen u hladnjači, ja sam rekao, to je to, nije to strašno. Ja kad sam stigao tamo, kad su počeli vetrovi da me šamaraju. Ovaj pohod je nešto najzahtevnije što je preduzeo do sada. Dnevne temperature do minus 20, vetrovi obaraju, led pod nogama puca. Ko na staklu. Vidite, tebinu leda.
Bio sam u Afričkoj pustinji, Mongolskoj pustinji, Kineskoj i evo sad u ovoj ledenoj pustinji. Prvih 4 dana se prilagođavao na led, na kamione koji normalno prevoze robu, na rekreativce i sportiste koji jure neke svoje ciljeve. Specijalna vozila za led vode turiste na jednodnevne izlete. Ivan je sam, od samog početka. Sanke vuče za sobom. Tu u sankama je njegov pokretni dom. Šator, vreća, gorionik, hrana, ukupno 60 kg tereta. Danas započinje svoj 5. dan pohoda. Od starta odmakao je oko 150 km. Jutro je minus 15, vreme za ustajanje. Ne spava mi se više, barem je sad vremena da još malo padne temperatura. A ne mogu ni da ležem više. Svaki sledeći dan, pa ništa novo. Vetar, debeo minus i debeo led. Da iskoristim ovo malo sunca što ima da dopunim telefon. Koliko toliko barem, koji procenat da uzmem. I dalje muku muči sa zaleđenim talasima koji su stalna prepreka na putu. E, ako ovo prođe sada, onda se maša. I zato mora da bira putanju i to ga drastično usporava. Ipak nemam izlaza. Moram da idem dublje tamo. Jer vidim u daljini da ide neki kamion. Znači, to je još jedno par kilometra dalje. Ovde nema šanse da se prođe. Sve je okovano ledom. Neće baš ići lako. Opa. Uspio sam nekako. Danas je vreme idealno. Minus 3. Sunce. I toliko sunca. O, za čas nestane. Za čas ga oblak sakrije. Ali danas me baš dugo već prati. Evo dokaza kako svet danas živi brzo. Svi se trude da za najkraće vreme stignu od tačke A do tačke B. Eto, sad turisti izađu, malo se slikaju i prave senzaciju od toga. Čudan zapadni svet. E sad ide najgore ono, ovi turisti zastanu pa me slikaju kao cirkusanta nekog. To baš i ne voli nešto da slika s njima. Drugi zapad. Evo, sreo sam Beloruse. Momak i devojka putuju, ali oni idu od mesta do mesta. Čak ne spavaju na ledu. 3 sata je. Tu sam već na nekom 30. kilometru od jutros. Pa da probam još 2 sata, još koji kilometar da uhvatim, 3, ajde do 6, i da polako spremam šator. Umorio sam se nas baš dobro. Puno bilo onih ledenih talasa koje sam mnogo obilazio. A i počelo je monotonije da udara. Da nema ovih šamaca sa turistima, projure, samo mir i tišina celo vreme. Bajkalsko jezero poznato je kao najveći svetski rezervoar pitke čiste vode. Ovde se čuva 20% svetskih rezervi. Zapremina jezera je 23.000 kilometara kubnih. Evo, po prvi put imam i vodu, ovu pravu sibirsku. Malo i da nju pijem. Ne moram da topim sneg više i led.
napunit ću i ostale da imam. A gdje ima vode, ima i pukotine u ledu. Nije strašno, ali dovoljno da počnu preispitivanje. Po prvi put vidim i pukotine leda. A tek sam šesti dan na putu. Ali ću još da vidim do jedno 15 dana. Tamo su čak i veće ove pukotine. Moram nekako se prebacim na ovu stranu. Ima tu malo i vode više. Ne mogu ni da gazim. Ovo mi je šesti dan, već me boli svaka kost. Juče sam tri puta pao, danas već ni jednom. Tako da to ide na bolje. Svaki pad je jako bolan. Ranije nikad nisam hodao po ledu. Mnoge interesuje šta jedem na putovanju. Dogrejem vodu za čaj, ovdje se greje pasulj. Ovdje su nudle, nekad ih pomešam sa tunjevinom, nekad solo, ali daj danas samo ću spasu solo da ih jedem. Noć će biti prelepa. Sada je oko 6:30, spremam hranu i onda zasluženi odmor. Jutro na Bajkalu. Treba da pređem na drugu stranu, ali ovo ovdje bliže, to je sve već stanak led. Tu već ima vode. Puca. Uhvatila me malo glad. Pravim pauzu i et malo ću sira da jedem, hleba. Posle neke medenjake tu imam. Teško da ću stići do onog čoška što sam gazio. Daleko je, brate. Sve to tako izgleda blizu, kad vidiš obalu tamo u daljini. Ali teško, teško je doći baš. Sreća sam dole led i sneg, pa i ne smeta ništa. Malo ovu monotoniju, samo kvare ovi čamci, ovi kako ovo zovu po ledu što voze turiste. Zvoji po ceo dan, iz daljine. Znači, ko bumbar da mi leti na glavu. I jedino to mi se ne sviđa. Jutro sam bio, eto, na onom čošku ovako. A evo, sad sam se približio na ovom tu. I to je ono što mi razbija monotoniju. Gledam prema tim čoškovima, idem prema njima i onda tek vidim koliko sam daljinu prešao. Ovo je za sad najbliže što sam prišao obali, jer su mi ovi ledeni talasi oterali. Sad se nadam da ću ovdje negdje moći da prođem. Ako ne, bit će teško da se pređe preko ovog. Vratno ću se vratiti koji kilometar onda nas da bi izašao. Ipak moram samo obale da se držim. Bliže. Bilo je i grešaka i pogrešnih procena. Gubio sam par kilometra, bez veze sam. Uspio sam da padnem danas. Jako volan pad. Danas vetar. Iz male listo sam. Uhvatio sam signal, bio na minut dva, ne znam ni ja odakle. I pitali su me kako me vreme služi, jaka je odlično. I onda danas vetar. Tako da više neću ni spominjati. Ne. Mislim da sam za 2-3 dana na pola puta. Gledam samo GPS, uopšte ne brojim kilometre. Teško mi je
za psihu, ono, pomera se, ne znam, 25, 30, 35 km, kako kad. Ovako kad dođem do pola, onda ću da vidim, kao od pola još pola. Trenutno je pola osam, od prilike. Znaš kako izgleda napolje sad, pred noći. Nedostaje mi porodica. Ne znam, sin, kak je utakmice igra. Nisam se čuo već 2-3 dana s njim. Novo jutro, 9. dan. Vetar od juče počeo da duva. 9. dan Ivan će dobro zapamtiti. Protiv njega se opet ustremila najveća sila Bajkalskog jezera. Vetar. Vetar mi je duvao kavicu. Sad utihne malo i onda krene novi udar. Mogu bi bilo lakše, a i sunčano. Morao sam da sednem malo. Pauzu da pravi, baš jak vetar. Čak mi pomeri nekoliko metara po ledu. Danas će biti najsporiji dan ako ne stane vetar. Danas je dosta, pola osam je. Što sam ovdje da dignem šator. Jak vetar danas, ceo dan, ceo dan. Novo jutro, 10. dan danas. Sad već spavam kao beba, čim legnem zaspio. 10. dan, vetar je popustio, sunce je ponovo izbristrilo dan. Ivan napreduje kroz ledeni beskraj. Mnogi se pitaju o čemu razmišljam dok hodam. Sam. Nigde nikog. Nema više razmišljanja. Samo čutiš i hodaš. Kad uhvatiš signal, čuješ se s porodicom, dobiješ lepe vesti od kuće, da je sve u redu i to ti je snaga za dalje. Ovo vam je sada kao autoput. I levo i desno sneg, a ovo čistina. Mnogo je lakše. Dani prolaze, on je već uhodan, naviknut na beli horizont. Prešao je polovinu. Danas je 13. mart. Prešao sam sada već na severni deo Bajkala. Do samog cilja više nema naseljenog mjesta da bi uhvatio signal da se javim porodici. Znači, narednih 8 do 9 dana nadam se da ću stići do cilja. Nemam nikakvi kontakt sa spoljnim svetom. Samo ja sam. Čak ni turista više nema. Lovlju više nema nikog sve mene. Drugi dan kako hodam, nikog živog nisam sreo. Čak ni kamioni ovdje ne prolaze, ni auta. Nema one putanje kojim sam išao iza nekog auta koji je pravio put. Sada je baš teško. Kuda je hladno. Cijel dan nosim dve jakne. Nema
više razgrađen onaj put. Malo teže ide, ali šta da se radi. Idemo dalje. Danas ravno 12 sati hoda. Sa vrlo minimalno pauzama. Ovdje je 7:30. Još grejem vodu za čaj. Šator sam digao. Za 10 minuta idem da spavam. Šestnaesti dan u Sibiru. I dalje sam sam. Nigde nikog. Nadam se još 5 dana do cilja. Ne znam ja više. Da na telefonu nema datum, ne bi ni znao ni koji je dan, ni koji je datum, ništa. Nema šta, hodaj, jedi, hodaj, jedi, spavaj. Jednolični pejzaž počinje da uzima danak. Sve je isto iz dana u dan. Sneg, led, jedan isti zvuk vetra i škripanje leda pod nogama. Može li to slomiti čeličnu volju ovog čoveka? Ceo dan. Od jutros nisam na ledu, samo u snegu. Usporava dosta, ali ide. Odustajanja nema. Sreća, ovi tragovi od kamiona ima. Da njih nema, ko zna kako bi to išlo sve. Jutro, 17. Opet ovo suvo skide sve sa sebe i oblači ono što po danju nosim. Još malo do kraja. Dobro je. Treba ovo doživjeti. Dani se pretvaraju u rutinu. Sam sa sobom, ali ovoga puta bez telefonskog signala, ostaje mu samo da broji korake i posljednje kilometre. 18. dana konačno više nije sam. Susreo je dva ribolovca, a oni su se dovezli kolima 60 km od obale. Dobri momci, Saša i Ruslan. Tu su negdje iz nekih sela, došli oni motornim sankama ili kako? Ladom nivom. Ladom nivom. Ladom nivom došli. Ponudili su me čajem, hranom i ajde malo da slikam kako pecaju. Prvi put ja to vidim, oni buše led tim svrdlom. Onda imaju neku sondu koju gurnu dole i imaju ekran da vide ribe. Pecake su jako male, imaju ogromnu čekrk i dosta se dugo to spušta dole u dubinu. Ima 6-7 tih udica, ali to su plastične crvi, to nikad ne stavljaju mama. I onda oni mrdaju i one se vataju. I to je omulj, to je njihovo, ta riba je to njihova, oni se obožavaju da jedu. Oni nju ne peku, nego jedu tako sirovu kad je očiste, da li je suše na vetru, ali se ne prži se ta riba, tako jedu. Da. Si ti probao da upecaš nešto? Pa ja sam upecao dve, ali ja sam se smrzao ovo. Nije to, vrtiš 20 sekundi, to vrtiš 5 minuta da to treba da ide. I prva riba kad je ispala, ja sam već digao ruke, super. Kad ona je uzela ručno, tu ono bilo je ribe. Posle dva dana Ivan je stigao i u posljednje selo na severu jezera, u Nižni Angarsk. A to znači uspeo je. Posle ravno 20 dana hoda, preko ledenih ploča, smrznutih talasa, vetra i minusa, na 9000 km od svoje kuće. Ovo je kraj ove avanture. Nižni Angarsk. Najsevernija tačka Bajkala. Jako sam srećan. Ne znam šta bih rekao. Nikad nisam zaplakao. Bilo je teško. Borba čovjeka i prirode.
Od pola puta više nisam imao kud nazad. 7 dana čoveka nisam sreo. Ta priroda te tjera da ideš naprijed. Jako strašno bilo, hladno, hladno, hladno. Ruke su mi se smrzle. Rane po rukama sam dobio. Ali sam izdržao. Nijednog trenutka nisam htio da odustanem. Samo vjera u Boga, u sebe i u svoju porodicu. Ja sam izgurao ovo. Ono čega sam ponosan, svo smeće sam izneo na obalu. Sav svoj otpad Ivan nije ostavljao za sobom na zaleđenom jezeru, nego je čuvao u plastičnim kesama. Ivan Mladenović je mnoge svoje ekspedicije posvetio deci koja boluju od opasnih bolesti. U slike na društvenim mrežama objavljivao je i broj za slanje novčane donacije. U jednom čovjeku toliko volje i toliko humanog i jednostavnog, a samo jedan život. Kad god budem na neki način mogu da pomognem, ja ću pomoći. Ali to je neka zahvalnost Bogu zato što su moja porodica zdrava, deca su mi zdrava i tako da onda ja moram to da vraćam na neki način, svoj način. Privilegovan sam da poznajem ovakve ljude. Oni su ti biseri koji krase ovu naciju ili još šire krase svetsku populaciju. Briga za drugoga, posvećenost porodici, poštovanje prirode i na sve to volja. Volja koja nema granice ili kako on kaže... Volju imam do Rusije. Kolika je Rusija, tolika je moja volja. I sada mi kažete, imaš pola sata da se spakuješ, da idemo, bio bi spreman. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.